tako dalje. E, to su sad neke tačke koje ću morao se potpuno. Da se nađemo da popričamo. Je li ovo počelo s tim? E, ovako, ja prvo volao da ukratko onako da popričamo o tome, sad recimo kad smo ušli, kada je reč o ovoj stvari pred prijateljnicama, uopšte u odnosu na koncept projekta, koje su vaše observacije, da li vas i dalje ta tema, kao tema, ono, zanima i dotiče, i vas više zanima ovaj organizacioni deo u kome ćete mi postati učestnika kao moderator? Ne, ne, da to je iskustvo koje je
stvariš u drugu i onda potpuno opusti na toj sredi se ljudi ne zgodiš se na druga zemlina. I interesno je da je jedna vrsta razlika koja je meni se će da je znači. Ja tako očekujem da radimo na radimo i sad. Javne tajne je neka vrsta okvira. Tako da javne tajne je što je sam jako komplikovana, s druge strane svima oči gledati. Se zna i zna. Da se paraju i znamo da se redustini prostor se znamo neke stvari. Sve, a ne vjerujem. Da, o tome vidimo šta zna. Tako da, vidjet ćemo kako to od situacije do situacije funkcioniše i ja mislim da ipak postoji prostor koji taj prostor zapravo otvara veliku mogućnost za umjetnički rad. Umjetnički rad je strukturiran zapravo kako ti mislim. Ja, dostupan, neposredno i tako dalje, ali sam tu prosto tu neki zadovoljati kako je uspio i neče da radi. Volimo kako se da radi tako. To je dobro zato što u netički rad stvori na mjesto. Tako, dakle, neko mjesto koje je zapravo za njim nemišljivo i nemoguće, ne nešto je da reći. Praktično, samo umjetnički rad misli dalje od mnogo dalje od mišljenja koje ga misli. Tako da u samoj strukturi umjetnosti upisano neko mišljenje koje je više u odnosu na sve pokušaje da se ono zahvati, da se ono njemu nešto kaže. Tako da ja očekujem da ta tema otvori prostor za intervenciju. Jer ja ne želim da skoro zmišljam za njima zmišljam da sam vratila u svoje mjesto s 30 godina na matursko večer. Jer pre matursko večer večer srela svom školstvu drugica. I da mi je rekla, kako je vidjela, rekla mu je kako se čelavi. Čovjek je isto nekako palio se. Ja mu za 30 godina nikom to ne smije. Mi je rekao da je čao. Nećima svi su ali tako je strukturiran prostor i oko njega da to nije sve obliku da izjavlja. On je svoju energiju, svoju trošio, da kaže socijalnim konceptima, strukturirao oko socijalnim prostor, da ne bi slučajno neko mogao da kaže da je on čao. Da posao su pristali. Ti si da probao razmišljavati neko postupno ima da su ljudi navikli s njegovu, znaš, ja bi promenu lik. Ne, ali on je bio potpuno čel, mislim, to je nije bio, da kaže, nije bilo sumnje da njegova čela ostavi, mislim, jednostavno, on je strukturirao prostor oko svoje čela, tako da niko nije mogao da kaže ti si čel. Kako je došao sa strane i rekao, ali se očelavio, se srušio. Do očanja, zato što on više nije morao... Apsolutno, možda je prvi put i zaspao. Jer nije morao više da strukturira prostor. Apsolutno, mislim, to je neki... Vrlo, na primjer, zanimljiv priča koja može da otvori prostor toga što zovemo javno tajno. Što je nešto što je apsolutno svima očigledno, ali je tako strukturirano da niko ne može o tome ne može ništa da kaže. Ne može. Ne zato što on neće, to je stvar tako strukturiran da on ne može da se može. To ja vam pravim, mislim da smo ja na tajnju, ne niko ne bi sam ja na pravim. Da. Jeste, to je nešto što je neki zavod. Objektivno svi to vide, ali na neki način subjektivno svi su blokirani da o tome nešto bude. Jednostavno je ovo percepcije jednog čeleta, čeleta, ali on strukturira prostor, mislim,
verovatno fotografija, ja sam dalje zamišljen, da li je napravljena fotografija tog čoveka, da li je, mislim, pa je ta fotografija posredan način da se nešto od toga vidi. Sada, mogu bi dalje da ulazi, da li je taj čovek uopšte dopuštao da bude fotografisan, sam dalje bi mogu da vidi. Kako je uopšte to režim uvidljivosti on sebe sebe pozicionira, režim uvidljivosti uopšte, da li je išao dan ili noć, da li je se kreta, da li je sa kapom ili bez kapa. Da, sa kapom ili bez kapa. Ja sam očeo kada je njega ona videla bez kape, znači ne bio toliko opušten, da je toliko uspeo da čitav grad strukturira tako da je bio siguran da više niko neće da kaže da se joj čelavio, ali eto pojavio se jedan moment, ja sam moram i da kažem da sam, evo ja iskreno zaprepašćen, na primjer, otkrićem da je, na primjer, da Slobodan Milošević stoji neposredno kao nalogodavac za ubistva Ivana Stankovića. Ja sam to znao, u momentu, u momentu kad sam to saznao, ja sam bio šokiran. To je isto, kako kažem, mislim, sam to znao, znali smo svi na neki način. U momentu kad je rečeno i je iskazano da je on sumnjičen, to ja sam bio iskreno potresen. Zašto sam bio potresen? Kada sam to znao, kada je to bila javna tajna. Svi smo znali, glavno smo rekli, praktično. Se nije mogo, nije bilo, praktično, kogod je mislio o toj stvari, nije mogo drugi scenarij da zamisli. Odnosno, on, ona, nema veze uopšte, nije mi govorim o njemu kao, nego govorim o svom šoku i iznenađenju koju sam osjetio kad sam saznao da oni neko su mi stoje, i ona, nema veze. Da neko se mi kao na nalogodavci ubistva stoji, ko si bio šokiran. To je priroda tog, da kažem, šoka. To znači da ipak u nekoj tačici ja sam verovao da on tim rečima, tako je strukturirana i priča o tom zločina, masovnog zločina, svi smo znali da se zločina priča, ali niko od nas zapravo u posljednjoj stanci nije verovao. Mislim, posle reka ta što koja je verovao da nije tako. A jedino je to, kažem, vlast mogla da ova vlast da obstoji u tom karakteru znanja, s jedne strane, i vero. Svi smo znali da su oni bizda, a s druge strane, niko od nas u to nije vero. Mislim da je javna tajna strukturisana oko te dijalektike između svi znamo, a niko ne vero. Znači da je na neki način i svet oko nas strukturisan bio tako da smo produkovali nekog najbog koji je u to verovao, a mi svoje vlastito, tako kažem, verovanje smo krili za neko ko naivno veruje u ovo ili ono, a zapravo smo svi u to verovanje. Možda da kažem i to, ta situacija, ta situacija javne tajne u kojoj smo mi živeli preko 15 godina. To smo se, čitava stvar je bila strukturisana oko javne tajne, svi smo znali da se te stvari dešavaju, ali na druge strane o tome smo verovanje. Što smo hiljadu razloga da ipak do kraja ne poveramo. Jer to je na neki način bila odbrana da ne smiraš sumu, da je taj ascet je bio, da kažem, vrat ascet. Jer da si ti stvarno verovao, to je taj čovjek koji je predsjednik države, neposredni kriminalac koji je učio ubistva, apsolutno. Zato i kažem. Kao što ti za njega što je pisao. Ne, ja sam pošao samo od svog. Pa da sam znao apsolutno da on stoji. Nisam imao drugi scenari, pa mi je druga pokušao da mene postoje. Uopšte sam znao njegovo znanje. A to će kažem, tako su strukturirane javne tajne. Javne tajne je tako strukturirane. Da svi zapravo nešto znaju. Možda s druge strane... Znam da svi nešto investiraju. Da, ne, da.
Tako da ne. To je tajno mesto uživanja čitave zajednice tih restorana za dobro. Znači, zajednica je neki način uživa u tome. Zajednica se oko toga i konstituiše. Prvo oko tog previđanja zajedničkoj participacije u javnu tajnu. Da li zajednica igra? Apsolutno. Prvo, niko nije rekao, nego smo svi znali, da ste sad jedni to, da se sveš što ti je rekao, pa ne znaš što ti je rekao. To je neka vrsta čak intuicije. Ne, to je ono logično, ne, nema to. Sa dobro, da, prijatelj. Ne, govorimo da je to strukturni problem, da je to problem u prvo samo reprodukcije našeg života. Da što? Logike. Logike života, mislim, logike sveta. Nije to nešto što je, sada postoje neki koji su naivni, pa ne, nego svi smo u toj stvari bili, da kažem, naivni. Imaš ti istu situaciju sad, recimo, kao, recimo sad, postoje nekakav konsenzus o tome da su urađeni ratni zločini, da se oni mogu procesuirati, da ih treba procesuirati, da postoje da ljudi koji su tako radili i nekako su prebrojeni. Zapravo svi priznaju rezultate tog zločina. Niko ne dovodi pitanje državu u kojoj živi, jer je ona zapravo rezultat, da kažem, toga što sam čuo. Dakle, da kažem, ti već, da kažem, se na neki način, ali da kažem, pogrešno ili državu lukavo investiraš u taj zločin. Sa dnom način. Ali to, ja ti sam razumio u stvari, da kažem, čitavu našu priču, da kažem, kao priču koju se baviti sad ovom, da kažem, tim se i taj, mislim, da se prodajemo, da je to nekako metafor, metafor, da se nekako možemo smetiti. Ne, ali možda da možda uđemo mehanizam kako ona funkcioniše, da bi mogli, ne znam, mislim, da je taj, da te paradokse, da se, ne bi trebalo, naravno, tu to mogli da se opštavati ljudima koji će raditi, da se neće, da ne prepadne, ali... Ne znam da se... Ja mislim, da se razmišljamo o tome. Pustiti da oni imaju da oni donesu nešto, mislim, nekakvu inicijativu. Mislim, mene to zanima, mislim, mene to je zabavno zbog toga. Mislim, prosto da ljudi koji nemaju nikakav ulaz u to, odnosno meni je taj ulaz nesam, ne vidim, ne mogu da ga nekako registrujem, da je prosto, prosto da to ja očekam kao iznenađenje. Da, ali ti drago da je tu nešto kao raz. Samo ne znam, trebalo li posjetiti kako je nastalo ovaj projekt stvari dobro. Sad moram te nastalo iz jedne teze, praktično, da je savremen umetnost nemoguće gledati i konzumirati tamo gde se ona ne proizvodi. I rečeno uslov da se neko mesto proizvodi savremena umetnost i uslov da je to stvari. Zato se i pošlo na te teze, dakle, da li da se produkuje, moguće je i konzumirati. Tako da se produkuje, ne moguće konzumirati. Sad, da li je moguće doći sporije u nekim proizvodnim procesima, produkcijnim procesima koji produkuje u savremenoj umetnosti, na mjesto gdje je, jer mislim tu tehnološki moment, da se ne mislim na komplikovane i složene odnose sveta, ja verujem da postoje svuda. Verujem da postoje od najrazvijenijih metropola do najmanjih gradova. Ne mislim da se one razlikuju, ne mislim da postoji neka mnogo problema. Jednostavno, samo su procedure dolaze na to. Samo problema različite. Se treba vidjeti kako u jednom mjestu gdje nema čovjek iskustva življenja, ne ima. Kako tu zapravo razrešiti problem produkovanja savremene umetnosti, nego tematskom okviru. Tematski okvir i radne tajne, mislim, kao svaki tematski okvir, može bude inspirativan, može nikog ni na šta da... Mislim da što sam rekao o iskustvima, kad se krenuo veliko ka malim i obrazom. Mislim da svako od njih ima svoje iskustvo. Ja dolazim iz tako jedne male sredine iz grada Zrenjanina. Dakle, postoje nekakva savremena umetnost u Zrenjaninu, nekakva mala galerija koja je izlagala neke stvari. Ali ta priča se vraća na tvoju priču o ćelavi. Znači, niko nikada nije prozvao
koncept te galerije, kvalitet tih radova, njihov kontekst u savremenom vojvođanskom, srpskom, evropskom, svetskom, savremenom umetnosti. Dakle, nema tih glasova sa strane. I ono što je meni jako drago u ovom projektu, to je sad, to sam pred njim posljedno pitanje, ali evo sad unaprijed odgovaram svoje ime, ujedno sa aspekta klinca iz Zrenjanina koji je tamo čamio godinama i znam da se tamo ništa nije dešavalo. Dakle, bitna je ta nova energija koja će da dođe, koja će da nešto malo pomeri, bez obzira da neko to primetio ili ne, ali mislim da kvalitet umetničkih radova o kojima mi sad govorimo apsolutno nije relevantan. Umetnosti možda neće ni biti, ali bit će to, bit će te male inicijative koje će možda kasnije u nekom 25. eku nešto da pomeri. I sad, uvek spominjam blendovi primjer iz osnovne škole. Dakle, ništa se nije dešavalo u vekovima i onda je u našu osnovnu školu došao beogradski pozorišni ansambl, neki Tezgaroš, levi, koji su održali recital na stepeništu u holu naše škole. I to je bilo katastrofalno, to je bilo jezivo. Ali je bilo toliko drugačije, da sam ja to zaista zapamtio. I mislim da je to jedna od stvari koje su me stvarno poterale da budem znatiželjen, da vidim šta je to, kako to treba, kako može, kuda dalje. Znači, stvarno je bitno izaći odavde i drugo, ući u sredinu koju ne treba da omalovažavamo da ona možda nema iskustva, ne zna i tako dalje, nego samo one, za njih i Beograd nestane neke stvari. Možda mi ne znamo da živimo, prebrzi smo i tako dalje, živimo u nekakvim rupama i sve to za njih smešno, ali to iskustvo drugog i njegovo poštovanje, njegovo upoznavanje mislim da je jako važno. Jer to je osnovna, po meni, vrednost ovog projekta. A čekaj, ovo što ne mislim da mi dolazimo tamo da donosimo svesti. Naravno. Isti problem postoji i u Beogradu, mislim, da bude se zavarano u svakoj sredini na svetu. To nije obezbeđeno jednom za svakda i uvek se naravno mora da izbori i to svaka generacija mora naravno da jednostavno update-uje čitav sistem da bi, mislim, to nikad nije, postoji niko ko, znate Pariz kako je bio centar umetnosti do drugog svetskog rata, danas je obična provincija gde ne može nađeš jednog kvaliteta savremenog umetnika, mislim, to je jednostavno tako. Ja sam očekivati od Beograda, mislim, tradicionalno nikad nije imao značajnu i snažnu umetničku scenu, bio je uvek u periferiji, nikad, sad očekivati da i ovde imaš iste probleme, isto su strukturirani, nikakve razlike tu nema. Samo je stvar u tome što ovde imaš ipak priliku, imaš nešto što se zove umetnička akademija, imaš muzej, imaš nešto što stvara jedan sistem koji bi trebao da produkuje, imaš različite grupe, inicijative, malo je složenija scena nego što je to, ali je s druge strane, mislim tako znam, kad sam bio u ovome Bečeju, ja sam inače fasciniran Bečejem i to na nivou medijskog što sam mogu da vidim, najsofisticiraniji pop dolazi iz Bečeja, iz Zrenjanina. Vrh pop kulture uopšte može se po sofisticiranosti koji, na primjer, radi sa zatečenim stvarama, kao stvarima kao što su njiva, kao što je to hiperurbano, hipersofisticirano, to je na nivou svakog najkvalitetnijeg popa i uopšte reprodukcije, set popa je to što imaš u Bečeju i ovdje je jednostavno pop kultura ili popularna kultura, mislim, u užem smislu kada se govori o rock'n'rollu, apsolutno nema tu vrstu sofisticiranosti, tu vrstu tača, tu vrstu tri svetlosti godine, ne nekako to. Mislim, tako da, ja sam uveren, na primjer, da su
I ovo je neko iskustvo Bore, koje sam imao pre neko večer, što smo bili u Bore, kad sam fasciniran. Moram ti da kažem da je tako urbanizovan grad, tako su pametne, inteligentne ljude, nisam odavno sreo, sve slučajno uzorak. Ti ljudi koji su bili tamo nisu ništa. Ta vrsta, ja ne znam da ste bili u Boru. Mislim, grad koji se računa po kilometrima, prvi kilometar, drugi kilometar, do sedmog kilometra, a referentna tačka je Kop. Znači, to je to... Kop je centar. Kao? Kop je centar... Orientacijalni centar grada. Reper. Mislim, to je fascinantno, znači, da Rupa je centar. Ako je ne mogu, to je nenastavljivo za čoveka. Znači, centar je nenastavljivo, potpuno. Tako da odakle kreći do jednog kilometra, do prvi, drugi, treći. Do groda sam nekrona. Da, da, do groda je sam nekrona. Da, da, da. Dve rupe koje je nenastavljiva do groda. Da, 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 nevjerovatno, sad to je istovremeno
jedna prednost, jedan hendikep tog mesta, ta vezanost za ovaj, za rudarsku industriju, jer ti gledeš fotografije, jeste to muzeju da sam prorudio, to se priča o Boru, to su uvek fotografije rudnika, od rudara, koji se slikaju ispred upravne zgrade rudnika, i ti sad na njima vidiš protok vremena, kako se oprema menja, kako se oni drugačije nekako ređaju i tako dalje. Mislim, to je nevjerojatno, prosto meriš vreme po tim fotografijama kako prolazi. Mislim da to može da bude malo štivo, to je jedan muzej koji je nastao pre 50 godina. Mislim, to spisi da on je za ovo... Nije abitovo, da. Da, da, da. Mnogi stvari tamo koji su zanimljive, da te delamo, to nije obačeno zbog neke, mislim, ideja da tako bude, da škoda bude. Da, to su malo... Opet je to su tako jedna tajna. Da, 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 malo onako baš u... Evo vidite šta je javno, a šta je... Dobro, što nigde isti pitu, da su napravili da ovaj planetna banka više nema, recimo. Na primjer. Tako da je što. To je vrlo važan podatak da on od tamo više ne postoji u kojoj se opet. A oni se to znaju jako dobro. To svaki znaju. Ali to nije jako obzdeljeno, mislim. Neko bi možda mogo da izleti i bi odbor da nema više bakaka. Mislim, pa da postane to, nego kažem, objektivna istina. Mislim, objektivna za sve, grupa je mrtva. Da, grupa je mrtva. Grupa ne diše više. Da, da, da. Tako da su, ovaj, zato je zanimljivo, zato što na svakome neki način oko javne tajne mora da misli po meni o krucijalnom problemu reprodukcije njegove zajednice na neki način. Ako hoće uopšte da... Jer je, naravno, javna tajna od toga kako se neka stvar ne produkuje. Ona, uvek imaš i ona strukturirana oko neke tajne. To je gradivo, mislim, isto tako. Da. A, vidiš, ti imaš jedan problem, a to je ovaj, da kažemo, ono provincija što on se teško pokreće, taj potencijal sa provincije teško pokreće. I ovo je stvari, ono što mi radili prošle godine, to je sve bio neki katalizator za ljude koji se tamo nalaze. Ne verujem da bi iko pozvao ljude koji nisu iz oblasti umetnosti da radi niški rad. To se prvi put desilo, mislim, sad baš. A što priča ovih umetnika tamo, to mislim, to mi ispričao, mislim, da sam imao mnogo nezapovedati prošla o tome. Oko tome, to ti kažem, oni tvoje izvode slika, izvode aparela, izvode crteža, imaju uspjeh u tim stvarima. To nam se hvala. Da, to, već smo čuli da to niko ne obilazi, tamo to ste rekli prošli put. A to su izloje, oni izlažu, znaš, izlažu. I to nije to. A da, ali ti problem imaš i u Beogradu. Stena savremena umetnosti još nije uspjela da penetrira u... E, ali zanimljivo je samo ono što na prošle godine pokušao, to nije bilo moguće izvesti, to je da se ti radovi nađu ne izloženi u galeriji ili u nekom ovaj prostoru, nego se nađu po gradu, da je mnogo bolje funkcionisano. Ali to nije moglo se izgleda, stvarno to, mislim, sve je kočenje, sve moraš da guraš, ali ti to tiše da se na drugu situaciju koju ja poznajem, mislim, malo, malo je naporan posao, ali mislim, to nije bilo sve. Ali kao što rekao je gospodin, da ne beše kao, pa vi to nikada niste radili da nije ta ekipa došla kod vas i pozvali da gledate posao. To je zanimljivo za ovaj, kao pitanje šta se tu možda je pošlo. Još u Leskoć, recimo, ne znam, 80 minuta, što... 80? Tako su mi rekli, znači mislim, 50. A da mene zanimljivo ste pravili da tamo ste imali nekakve prezentacije, još tu dolazi, a da nije učestvovao u čitavoj stvari. Pa to je sad vezano za tu prirodu organizacije projekta o kojoj sam teo da ću govorim. Znači, ja ne znam ko je recimo među ljudima koji su dolazili bio umetnik ili nije. To ne znam, mislim, bilo je kada smo radili... Dobro, ja sam razumio da niko od njih nije umetnik. Su svi došli i tu nešto da urede... Ne, bilo je svuda je bilo. Nije bila nikakva striktna podela, niti je ciljena. Ne, ovde nema ciljenja na specifično na ljude koji nisu profesionalci. Mislim, naravno, da je zanimljivo što se svakom otvara mogućnost, ali ne cilja se specifično na tu grupu. Naprotiv, mnogo je čak i zanimljivije da dođe potpuno ovako do jednog jedne razmene ideja, koncepata. Mislim, ne, ali sve da je sad taj šok da radi neko ko je u simboličkom prostoru i socijalnom prostoru identifikovan kao umetnik i neko ko nije identifikovan, to je, da kažem, šok za
šok za sistem, razumiješ, to već je toliko neobično. Pa ne, ja sam samo to htio da biti, pošto ne znam, pošto sam na onom prošlom sastanku čuo da gdje da žena znao da je, ti si malo pripuno novo, da sam žalila da ne izložbe i na otvaranja koje oni organizuju niko ne dolazi. Ja sam samo pitam da li neko dolazi na ova. Meni je prosto prirodna situacija da ljudi ne obilaze. Mislim, ja ne obilazim, meni je to čudna situacija, zašto bi neko bilo? Mislim, ti nekako lično moraš to upleten da bi te to zanimalo. Mislim, da je susret sa umjetnošću u principu incident, to je uvijek slučajno. Stoje da kažemo kao ovo sad ne. Bilo bi glupo da je drugačije, da postoje nekakva praksa, da imamo sad tu nekakvu strašno povišenu potrebu, da je kao sad da se time bave, da se brinu za umjetnost. Užasnije mnogo nego ovo. Pa ne, oni brinu o umjetnosti, bilo da je ekipa koja se opšta. Da, da, to znam. Ne, da. Ali su oni to sačeli kao primjedbu javnosti, kao da javnost nije dovoljno da je tu pro mene. Zato mislim da je okej i da kad se ova uslovno rečeno alternativna situacija, da je to isto bilo se samo zainteresovanje. Ili neki koji je prosto to nekako znači. Pa znam da uvijek dođe tu najviše, uvijek bude 5-6 autora što sam dođu prijatelji, rođaci, znači ima ljudi, neći mislim, jedna otvorena ima više od 20 ljudi nije, ono da kažeš, dobro. Ali, prvo tu se nađe sveta koji, to su nekad bile prostorije onako koji nisu brzo izlagani kroz slovesu. Dobro, tu se ovaj... I to ovako, mislim, na ulici, znači da ljudi vide, mi smo videli da bi im stavili na jedan projekt koji smo sad imali jedan čašak koji su videli sa spolja, kroz izlog i iznutra, ljudi su dolazili, mislim, na ono, to je stvarno bilo dosta ljudi, da su ostali 2-3 sata, mislim. I recimo, sutra uveče se isto skupi manje par ljudi, znači, a ono što, zašto sam pošao pričamo o organizaciji, znači, mi praktično i mi učimo metode kako se radi ono što se zove public relations, to je potpuno nesumislo, čak mislim, upotrebiti, ali kako se radi oglašavanje jednog takvog projekta, jedne takve aktivnosti, rezultata tog projekta i tako dalje. Ja sam recimo sa zaprepašćenjem ustanovio da mnogi ljudi koje to interesuju uopšte nisu za to znali. Sad pazite vi kada u jednom gradu uradite prezentaciju Fuksa, znači uradite na sve glavne ulice, projekciju video radova, mislim, imali smo negdje po 200-300 ljudi na tim projekcijama, pa onda recimo plakatirate, pa ide oglas, radite na televiziji, pa obavestite udruženje umetnika, pa su sad recimo naši partneri kojima to nije profesija da rade organizaciju takve stvari. Oni su se trudili koliko su mogli, obavestili su koji su ti, opet naći ljudi koji to ne zna. Na malo mesto, mislim, potpuno je, kako kažem, znaš ono, to je još nerešeno. Ovog puta smo najveći, maksimalni napor organizaciju i naše partnere nas usmerili da pokrijemo sve te naše, ta prazna polja sa komunikacijom. Znači da maksimalno obaveštavimo, tako da jednostavno dođemo do širokog kruga i učesnika i zainteresovanih. Ono, ljudi su, kažem, na toj algoritmi dolazili, ne znamo ko je to sve bio. Imali smo slučaje da ljudi koji su firmi sa momentima se odgovarali sve da budu stvarno i učesnici ili da budu ovako baš zadovoljni tim. Imali smo slučaje da su rekli da to nešto što oni ne razumeju i ne smatruju, ne dostaju bilo kakvog osvrta i tako dalje. Mislim, kako ti kažu, mi smo tamo odgovorili... Ne znamo ne. Pa recimo, čak nije bilo takvih, nismo tako razgovarali, znaš kako, pojavile su se stvari koje nedvosmisleno predstavljaju umetnička dela. Mislim, nedvosmisleno da kažem, mislim, možemo sad da govorimo šta je to problematično ili nije, ali znaš, kada uzme autor i stavi na grafoskop nacrtan lik prosjeka i projektuje ga na jedan zid, na ulici, mislim, nema tu nikakve dileme da je to umetnički rad, mislim, nije to sigurno, na samim projekcijima, kad se pređe na granice, da li je to neka reklama i tako dalje, onda jasno je da je to, mislim, to nikom ne treba objašnjavati. A sad,
naš. Mislim, ovde je možda zgodno da ja o svojim nekim motivima progovorim. Znači, sve ove projekte, znači ovo je sad već četvrti, ja mislim, koji radim po tom principu otvorenih poziva, ja radim iz ubeđenja da struktura društvenih institucija svake vrste ima, mislim, toliko problema, mislim, ali gde god se okreneš, jednostavno te strukture ne mogu da procesiraju savremenost. Eto, to je moje ono, iskustvo i ja mislim da je to tako. I zato nekako doživljam ovaj projekat kao jednu vrstu ponude svakom ko hoće da pokuša da te procese uspostavi. Bilo ličnim radom, bilo zajedničkom izložbom, bilo učešćem na ovaj ili na ovaj način. Znači, verujte mi, u ovom projektu postoji toliko različitih radionica. Znači, ja sve vreme pričam sa našim saradnicima koje stvarno nekad nismo dovoljno ni konsultovali oko ulaženja, nadam što prošle godine i celu saradnju. Ja stalno pokušam da ih ubeđujem da, mislim, ako iskomuniciraju sve to, ako to sve organizuju, ako pokriju sve te neverovatne prohteve, 20 ljudi koji se odjednom jave sa različitim zahtevima, to je ipak jedan dobar trening za njih, ako ništa tu. Ano, to je moje viđenje. Ali ubeđen sam da na kraju, kada se sve te, svi problemi institucija, kada se njima najmanji zajednički sadržavac uhvati i definiše, to je polje kulture, odnosa prema svakom problemu, prema uopšte konstitutivnim elementima društva i tako dalje. I mislim, van tog polja sve drugo diskutabilno i svako ima svoju priču zašto to tako. Ali kad vi vidite od odnosa jednog službenika državnog, od funkcionisanja ovog ili onog rešenja u privredi, bilo da je proizvodna ili neka druga sektora usluga, vidite ogromne probleme kulturne, mislim. Ja ne znam, ili je to nešto što se ljudima više ne čini uopšte vrednim rasprave, ali za mene je ovakav projekat upravo jedna vrsta i lakmusa i kontra, da tako kažem, u tom stanju. Potpuno neutralni kontra. Znači, ona nema nikakav cilj, tipa sad će da se ta scena koja se tu, recimo, pojavi koja se izrugla, suprotstavi nečem drugom, pa će tu da dođe do nekog takmičenja. Ne, jednostavno, svi ljudi koji se uključe, koji dođu, za mene su potencijalno uključeni u razmišljanje o tome na način kako ja mislim da je moguće, mislim, bez unapred određenja da svuda jeste to tako problematično, bez određenja da neko samim tim što radi učestvo u projektu, jeste na isti način opredeljen na koji sam ja i tako dalje. Znači, ja mislim to i razumem taj projekat kao jednu ponudu za učešće u onome što se, mislim, može obuhvatiti na mnogi načini kao savremenost, ali u svakom slučaju povezano sa motivacijom svakog učesnika. Znači, on na neki način uz saradnju, uz suprotstavljanje, učestvuje u tome što, recimo, ako shvatimo temu na ovaj način kako se ovdje govorilo, eto, problematizuje konstitutivne, da tako kažem, konstitutivnu dinamiku zajednice. Znači, šta je to, na primer, u Negotinu, što taj grad čini potpuno, mislim, ja nemam drugi izraz, ali onako tronu, to je neko tronu mesto. Mislim, nema nikakve, to je javna tajna je da hidroelektrana Đerdap, koja daje ogromne plate velikom broju stanovnika, praktično pravi tu, to nije socijalni mir, to je jedan večni mir. I dok bude to tako bilo, čini mi se da nema nikakve način da se to promeni. Znači, to je sad veza sa temom. Da li hoće neko to da problematizuje? Da li su, na primer,
radnici koji su radili isto tako moj su kombinator kao što je Prahovo, ovaj, uopšte u takvoj sredini prepoznati kao neko koji ima problem. Eto, to su sad ono odmijeni. A da vidim, nisam sad razumio zašto se ipak radi po tim gradovima koji se radili prošle godine, znači po malim gradovima. To je trše da apartmenti u kodnici su okej, okay, mislim, tako stvari je potpuno, mislim, potpuno redu da se dovede do dođe da se cijel vrenda, tako da imam cijel. Absolutno, ja isto mislim da bi bilo da isto zreo što je to. To su najobičniji organizacioni ovaj, razlozi. Znači, resurs centri sa kojima mi radimo su u tim mestima. Nikakvog drugog razloga. Dobro, ali opet, postoje neki razlog zbog kojeg je to opšte u malom mišljeno i organizirano računanje godina. Išli smo mi na druga mesta, nisam išli samo ovo. Okej, okej, ali zašto malo, zašto ne uvidimo da problem je, kažem, univerzalan, možemo kažem abstraktan, možemo na neki način da ga tematizujemo, problematizujemo ovdje, to je organizacijona i ostatno. Pa, znaš šta, sad treba, bilo je tako presmiče, znači mi smo mislili da raspišemo konkurs i u Beogradu i uvek rad, u svih gradovima gde smo bili, mi obavestimo ljudi i tako da smo ove godine ne ide su Negotin, ali poslaćemo i plakate i flyere, i onda će se ljudi javiti. Jednostavno, u pitanju je najbanalnija stvar kao tradicionalni budžet, kao recimo činjenica da u Negotinu ni resurs centra, ni dom kulture nisu mogli da prihvate spisak organizacijalnih obaveza. Znači, prosto rečeno, nemaju slobodnog čoveka koji bi uoči druge radionice ili treće kad vi dolazite ovaj, obavestio 30 učesnika telefonom u Apple. Ništa drugo, to su bili svi radnici. Znači, ja pitate zašto ja, ne organizuju u Beogradu. Zašto ne organizuju što sve u Beogradu? Ja razumijem, sad postoje razne radne probleme po raznim mestima, ali zašto uopšte ta mesta? Zašto bilo koje mesto van mesta gde se nalazi Rex, recimo? Pa ipak postoji nekakva ideja da se nešto uradi s njima, ali ja se pitam šta je ta ideja? Pa evo, možda baš zato što, mislim, inače u organizacijom smislu to da i u Rexu treba da nema to da radi. Znači, to je poenta, znači stvar se profiliše preko budžeta i onda se vidi koliko mesta ima, ima pet. Ako ima pet resurs centara, oni svi hoće zbog jednostavnog razloga da ovde sve te infrastrukture, produkcije, savremene umetnosti bar postoji. Znači, nije koliko ima konkursa koji se u Beogradu, mislim ja sad možda ne mogu da usetim ni jednom, razumiješ, ali ima recimo bio u Pančevu, dobro bio u Pančevu. Ima konkursa za izlaganje, znači u galerijama oni se jednom godišnje u Beogradu ima sigurno 15 aktivnih galerija. Ipak je to veliki broj prilika. Samo zbog te infrastrukture koja ovde postoji, ništa više. Da, ali to je opet prilika za profesionalne umetnike. Znači, galerija... Pa ovo te kažem, to što ja razumem, čitavo stvar tako da mi pokušavamo da radimo sa ljudima koji nemaju taj nekakav neposredan direktan profesionalni link sa umetnošću. Mislim, taj problem postoji u Beogradu, mislim, ti ljudi u Beogradu i razne stvari, mislim, bi mogli tu da se radi kao i u Negotinu, ili kao, mislim, govoru. Pa... A zašto? Mislim, pa malo se naravno sećam ja toga kako je čini mi se stvar počela na jednoj prezentaciji pre godinu dve, sad tačno se sjetim koliko vremena to je prošlo, predstavio si ovaj svog sjeca. Pa je bilo to nekako malo pomenut, malo su te ljudi opalili, da tako kažem, da razumiješno delo, da se prezentacija prela, pošto se na neki način nekim ljudima i meni tada učinilo da je postojao nekakav prosvetiteljski moment, znači to je toj priči. I sećam se tog razgovora, pa je bilo, da kažem, takvih primjera i ne znam, bilo je dosta predloga ovog tipa da se zapravo produkcija nekako izmesti u ta provincijalna mesta u kojima se zapravo Flux jedan dogodio, pa kasnije ste radili još takvih akcija. Dakle, da li to ima veze sa tim ili ne? Ima, zato što je došlo do unutrašnje granice konzumacije. I kad dislociraš dela savremene umetnosti u neko mesto gde
bi trebalo da se kako gleda, onda imaš problem zato što nema nepravi sili. I onda je to odgovor, praktično, ovo je odgovor na funkciju jedan. Daj da onda probamo obrnutu stvar, mislim da počnemo da produkujemo da bi mogli da, da bi mogli sledeći korak u ITA glede. Mislim, to je jednostavno, to je taj mehanizam, ja mislim. Ja, ali mislim da tu postoji jedna mala zamena. Ti ljudi ne gledaju, mislim, nisu bili zainteresovani, ili su bili zainteresovani za to što se dogodilo na Fluxu 1, prosto zato što nisu bili zainteresovani na način na koji se za umetnost uopšte može biti nezainteresovan. Dakle, u prirodi stvari su ljudi za to stvar nezainteresovani. Nije nešto što se podrazumeva, nije, da kažem, nije prepoznatljiva, nije registrovana. I ona umetnost koja je prepoznatljiva i registrovana, njom ljudi prosto ne znaju šta, mislim, ona je dosadna. A sa ovom drugom opet ne znaju šta, to je malo da... Prosto ne postoji nekakav link u tom smislu. Mislim, ono što hoću kažem, da su ljudi uvijek zainteresovani za umjetnost, zaista, ukoliko je produkovali, to su baš ti ljudi koji su je produkovali. Apsolutno. Dakle, neće se desiti to da se u Negotinu napravi nekoliko radova i da sad Negotin odjednom postane zainteresovan za savremenu. Ne, to se neće vidjeti. Ne, savremena umjetnost je tu samo polje u kome se namere, da tako kažem, opšte odnosno pogledu, samo toga šta je odnos prema savremenosti. Da li se može razgovarati o tome, o trenutku u kojem mi živimo, o mogućnostima koje taj trenutak pruža, van institucionalnih okvira, bilo da su tu ti okviri dnevne novine, ovako ili onako, emitovane vesti i tako dalje. Znači, mislim, tu je savremena umetnost samo za mene izuzetno zahvalno polje. Upravo zbog svog emancipatorskog potencijala, upravo zbog svog kolonizatorskog potencijala u odnosu na svaku novu tehnološku inovaciju. Ona prva kolonizuje, problematizuje, naseljava sve moguće oblike prezentacije i tako dalje. Mislim, samo zbog toga, mislim, i nekako je feedback iz akcija koje su rađene pružio neku osnovu da si dalje na to. Da, kako ne, još ono što se... Gdje sad da se ljudi zaumemo? Možda se dobro ne zbrekne malo. Dakle, i ne vidim što se tu bitno dogovorite. Znači, recimo, radio koji si ti izabrao prošli put i predstav, koji si predstavio kao radio same umetnosti, ne znam, u ritmu, ili sad ne sam se tačno. Misliš na funkciju na slike tranzice? Na slike tranzice. Ne na slike, nego na flux. A radovi sad na ulici koji se predstavlja u ritmu. Da, okej. Ništa se tu bitno neće dogoditi, mislim, ništa značajno se neće dogoditi, dakle, u tom smislu nikakve razlike nema. Dakle, se radovi koji si pokazao tamo su izazvali potpuno istu nezainteresovanost kao kad ih pokazuješ i u Beogradu. Jes. Razumeš, i kad tu stvar obrneš, isto se dogodi. Ništa se tu radikalno ne promeni. Znači, pitanje izbora mesta za, recimo, ovaj projekat i u tom polju... Mislim, kako je univerzalni problem. Da, absolutno. Ja još uvijek na tom pitanju zašto idemo izom Beograda. Mislim, prosto zato što imam osjećaj da tu još uvijek postoji taj neki mali paternalistički moment koji prosto ja sebi ne mogu da opravdam. To je to. Mislim da je, samo da... Da je to ostatak, u stvari, onog prvog, u stvari, otvorenog prosvetiteljskog čina koji si zapravo imao u Fluxu. To je nekakav rep koji se pomalo vuče, a ja ne mogu da ga sad nekako, mislim, sedim, ja sad učinim valjanim u smislu. Ja sam se tako čovjek da brale. Jay. Mislim da znate kod Fluxa koji se meni učinio istim kao i tebi, da to je da ima dosta tog paternalističkog i kolonizatorskog i tako dalje. Da se ofičko dobro, to će viš dobro ali dakle, zaista ta dislokacija najčešće nekomunikativnih radova, savremena umetnosti, samih po sebi takvi kakve jesu, bla, bla, ne funkcioniš opet, pa ne funkcioniš ni tamo. O tome ne rekli dalje. Razgovarao, ali mislim da je, što je zanimljivo sad u ovom drugom koraku, u ovom novom koraku, to je šansa uzajemnog učenja. Dakle,
ne mi koji idemo tamo da bi njih nešto naučili, niti oni da bi nama dali neku lekciju tužnog, usamljenog, malog grada, zaboravljenog od celog sveta, nego zaista, mislim, jedna otvorena diskusija. I na tom planu, ako budemo funkcionisali, dakle ne da idemo kao veliki učitelji, nego stvarno da znatiželjno odemo tamo, kao nekakav zalutali putnik. Pa sad, ti si njima zanimljiv jer imaš svoje iskustvo sa putnikom, oni su zanimljivi jer opet nova su teritorija, neosvojena zemlja. To može da bude, po meni, ključ za dobro saradnje. Znači, bez tog sad, bez nekakvog, bez zadnjih namera, Rekao sam na tvojoj strani, ali to sad što ti rekao više stvar dobro bolje nego stvar stvarnih pozicija. Mi ipak odlazimo dolazimo iz Beograda u nekakav centar, kulturni centar, uglavnom su to nekakvi kulturni centri koji onda organizuju, ti me ispravi ako grešimo u... Pa ne, nisu kulturni centri, mislim, mi sarađujemo se njima, ovo su potpuno resurs centri, to su praktično labovi. To je ono pitanje bilo na početku, dakle, kako se mi tu legitimišemo. Ta legitimacija, da kažem, meni, kažem, može biti, mislim, ona je kako, važan problem u svemu tome. Ona za mene može biti toliko problematična da se ja to nosio neprije. Mm-hmm. Evo ovako, sam sad dobro razumeo, znači, u tom istom odnosu se u Fluxu 1 i 2 pojavio, vidiš problem i u ovom projektu. Znači, tog dolaska da se neka... Ja mislim da si ti prvo sad u ovom projektu malo demfovao, dakle da postoji, da ti kažem, nekako ublažavanje, da kažem, tog, da kažem, te prve ideje koja je zapravo počela sa Fluxom, ali da kažem, meni prosto taj ostatak smeta. Ja hoću da je prosto nekako drugačije sebi objasnim, da razjasnimo to drugačije, da vidimo da možemo proizvedemo neki novi smisel u tome ili ne, onda ja ne znam kako s tim da se izvorim. Ja tamo onda stvarno dolazim kao, ne znam, veliki učitelj iz Beograda koji sad njima treba nešto da kaže, ja sam onda u tom smislu nas dao. Dobro, ja mislim da prvo to stvarno treba da diskutujemo, mislim, i sada i nadalje, to je potpuno otvoreno. Evo ovako ja vidim taj problem u odnosu na ono što se sa Fluxom dešavalo. Znači, za prvi Flux moje namere su bile da podelim sa nekim ko nema ispred ili ono, da kažem, na dometu, na normalnom da se dometu galeriju, da podelim zadovoljstvo uživanja u savremenoj umetnosti. To je bila cela moja namera. Ja sam bio ubeđen da će se ljudima to svideti. Ja sam, mogu vam reći, imao niz vrlo prijatnih razgovora na tim projekcijama. To što tu nije bilo publike nekad nikakve, nekad ne znam i tako dalje, je to normalno. E sad, moj odgovor je bio za to, kada se dođe do toga da je to prosvetiteljstvo, moj odgovor je bio, a zar nije prosvetiteljstvo kad se isto to izloži u galeriju u centru grada? Ili, kad pitaju zašto to tamo izloži, kažu, a zašto se izloži u galeriju? Čak je moj projekat jeftinije košta i građanstvo i tako dalje. Zašto se ne bi izlagao svuda? Niko nije znao da mi odgovori zašto se to izlažu u galeriji. U proseku manje gledalaca su imali ti radovi u galeriji nego na mojim akcijama. Tako da to ja mislim da to nije ni. Šta se ispostavilo? Jedna stvar je tu, koju sam upravo sada, slušajući tvoju kritiku, nekako mi se to sada pojavilo kao moguće odgovor, jer to dosta utemeljeno. Nije uzalud na promociji bilo tako jasno precizirano koji je problem tog projekta. Znači, pošto sam ja autor, ja sam govorim o svojim motivima, koji nisu sad isti kao pre dve godine, ali mogu vam reći da do pre dve godine nisam mogao da progovorim normalnim ljudskim iskrenim tonom o umetničkom delu, o savremenoj umetnosti, osim sa ljudima sa kojima sam. Ja ni sa kim nisam mogao da govorim, bez obzira što imam prijatelje među umetnicima, o tome šta znači tvoj rad.
koja je koncepcija, šta bi recimo ja trebao, mislim, najbanalnije u kojima ja vidim veliko zadovoljstvo da učestvujem, mislim, u postavljanju tih pitanja, odgovaranja itd. I meni se desilo da sam prvi put na tim projekcijama da mogu sa ljudima otvoreno da razgovaram o svakom tom radu. A radove sam izabrao kao da me neko pitao, recimo, sa one samo pregleda video umetnost u Srbiji, što je bio Videfu, ja sam jednostavno odgledao to i kad sam mislio o tom, ja sam izabrao onih 10 radova koji bi pokazao svakom. Znači, mi pita kako video umetnost u Srbiji svakom. I prosvetiteljski ima jedan sigurno segment koji je, mislim, ja ne znam šta je bio posao kulturnog centra, osim da pokuša da prosvećuje, mislim, građanski. Mislim, ne vidim nikakav problem u tome. Zašto radovi video umetnosti, recimo, na plakatima, ono što je išlo, koji sadrže u sebi, to je moje ondašnje uverenje, i sada nisam daleko od toga, samo što sam možda ja izgubio interes konkretno za uopšte definisanje umetnosti preko medija. Ubeđen sam bio da u mnogim videoradovima koje sam tada prikazivao, postoji toliki splet informacija o savremenom svetu. Od toga da se prave, da tako kažem, pokretne slike ili linearne slike, kako se to najčistije kaže, koje nemaju narativ, nemaju radnju, zaplet i tako dalje. Do toga da se stvarno najsloženije misli autora tih radova plasiraju u javno polje na jedan način koji je, mislim, vrlo onako, kako kažem, nije društveno prihvaćen, niti ocenjen, možda jeste prihvaćen, ali nije ocenjen. To su za mene bile prilike da se jednostavno vidi, možda to funkcioniše, možda ne. I znaš šta, nema odgovora.